Znaš da mu uzmete? Napa. Ajde, živimo. Ej, a ti moram još pićano ti. Štiri. Zrokom jara. Ja ne, no, realno. Kuk, dobro. Ja već kuk. Sada da. Na drugicu imamo od 6 minuta prije pišće. U moju te crvamo. U sretnu mnogu te točimo. Te pa želim bilo, te povijete za jedno. Baba, pritla, pa bom jesu magar pićivu, pa ne mogu. Da ja. Jugoslavc, ti, Žuži, Petar, ti boš reći. Boš. Pa u mom šehesku nas je pet, pa ga je malo prvo. Ti prlet. Neće sam jaz tebi dala pildek. Ha? Če sam vama že dala pildek. Ma neće. Vaš niste. Prvo fuzo crda, bravo. A ja, bravo, lijepo, lijepo, mislim, tehnica, Marko. Ne bavim se takvih dolgih klipika. Bravo. Ne, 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 ja, ja, mislim, to se mi zdi da je bila koji lušna tekma. Ja, lijepo je bilo, lijepo. Topago ne, topago nisam više, nisam više. Ale jsem jich byl. Ale jsem jich byl. Ale jsem A ja, no ben od najunišnjih, ja. Ne, nisi ti nisam vidio, da? Vidio ste, sam nisam vidio sloh kako je sistem, pa sistem. Ja, vidim. Jer sam mislio, da, a već sam mislio, če smo tri u kruh vidio, će on njega pomagao uvijete, gledam napravljen, ko sam je u glavi, ne? Nisam vidio da je pojel tko, kak je to malo, ne? Kreći je bio? Žuži. Ja, on je bio sam. Se pravi prvom. U 10 skupin je pa pove tu tvojne. Ja, kad sam 3 grupe, ne? Ja, kad sam bil sam 3 grupe. Jaz mislim, da so 4. Ja, še pa... Je popovdne, ma? Vse popovdne, da smo še... Ja, jebe, pizde, dam tam v drugo polje, dam. Veš, to je strašno. Ja. Eden žina, ne? Ja, širina. Širina, ne? Ja čim se ne vadaš, mi mi gre rad. Boga, da si točno prtijo dve, da mačka saj... Da zožel si griše. Ja,
petek, če kaj bo čutil. Ajde. Kako pa krezi, deli, kako če? Ha? Ne, ne, ne.